Danas, 9. septembra, izašle su kompletne analize voda uzetih iz gradskog vodovoda Pirot u utorak 5. septembra. Juče smo imali kompletne analize voda uzetih iz gradskog vodovoda Pirot u ponedeljak 4. septembra i oba ova nalaza pokazuju da su svi uzorci iz mreže gradskog vodovoda Pirot ispravni, da odgovaraju pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće i da je stav stručnjaka Zavoda za javno zdravlje da se od danas ukida zabrana korišćenja vode za piće iz gradskog vodovoda Pirot i da građani mogu da ovu vodu koriste za piće. Šta je uzrok da voda nije ovih dana bila ispravna za piće? U ovom trenutku nismo u mogućnosti da se izjasnimo šta je bilo uzrok toga da nam uzorci, neki uzorci vode za piće iz mreže ne odgovaraju pravilniku. Nismo ni imali vremena da se time bavimo, obzirom da smo morali da damo preporuke, a vodovod ih ispoštuje kako bi dobili dobre rezultate, ali u narednom periodu naša je obaveza da se vratimo unazad, pogledamo sva uzorkovanja i sve uzorke iz tih uzorkovanja i da na kraju donesemo neki zajednički stav šta se u stvari u ovom periodu desilo i zbog čega je došlo do zabrane vode za piće iz gradskog vodovoda.